Dobro, ja moram pohvaliti, upoznao sam Filipa, stvarno je sjajan momak, na svom mestu, dosta zreli. Jeste, i super je porodice i posvećen je poslu, odnosno treninzima i mečevima, napreduje. Sad je, evo, danas je baš izašla, sad je 28. na ATP listi, jeste. Pa mogu ti reći, fino se udala. Pa nije se udala. Pa dobro, nisam. Još se trudi. Ne, ali pazi, s jedne strane Leka, s druge strane Filip, ti baš praviš veliku razliku u profesijama. U profesijama? Da. Glumac i teniser. Sve to novinaštvo. Pa dobro bre, valjda ne biramo ljude po tome čime se bave, nego kakvi dobro, su naravno, po duši. Naravno, apsolutno, apsolutno. Dobre. Želimo mu vrtoglavi uspeh. Ali hoću da ti kažem ovo. Filip ima 26 godina, ali je stari duh. Znaš, to je čovek koji je prošao neke stvari u životu. Čak i nije, ne, zadržao je. Star malo. Jo, hvala što se ovo možete da čujete, da vidite kako je. Dobar je po duši, nek mu je laka duša. I udaleko bilo, bre. Čekaj da završim. I Sara pa je u crnoj fazi večeras. Da, nisam. I po tome kako je ovo. I mene baš veselo i lepo. Šta si tela kažeš da je on starog duha? Da, starog je duha i onako zrelo prihvata sve što mu se dešava. Kad se desi ti trenuci da je malo pod tenzijom i nervozan, ja tu sa njim razgovaram, ja sam mu tu, mi se zezamo guru. Da. Life coach. Life coach je su više moderno, znaš, ja hoću da budem opet nešto duhovnije. Tako da, eto, to je, mislim, kako kažem, to je na neki način veza na daljinu, ali... Duhovnije, medicinska sestra. Opstaje. Nina, izvijem, molim te, ako ti nije problem tu lijevu nogu, baš mi je neprijatno, pa ako možeš da... Nemoj da priš. Ako možeš preko desne, tako. Majke mi, baš. Čekaj, izvini, ti toliki sad baš tu pada pogled. Pa neprijatno mi je, moram priš. Sad se te lako pitam, ti je sram ga bilo gdje gleda? Zbog nje. Jo, Bože. Užas. Pored tebe tu, pored bez brusa, ja stvarno ne znam. Nekako sam se baš postigla. Da se razumemo, ja da si me. Sad se naše postigla. Dobro, rekla si da kako to sve funkcioniše dobro, ja kažem, samo želimo mu vrtoglavi uspod na listi. Da, otišao je sad u Ameriku, tako da držimo pesnice. Fićo.